Mi ćemo sada pogledati zajedno šta poručuju novinari u vezi sa temom o kojoj je bilo reči. Mislim da su trenutno najveći problemi novinarstva danas u Srbiji nedostatak profesionalizma, naravno. Posao u Srbiji kao i svaki drugi posao je slabo plaćen, ali doduše još uvek može biti kreativan. Ovde je u suštini još uvek taj ogoljeni pritisak politike. U Sloveniji se recimo, mislim da i u Hrvatskoj slično, to vrši na suptilniji način, već putem kapitala i pritisaka iznutra, da tako kažem, a ovde je taj pritisak politike još uvek ogoljen i takav kao što je bio. Neke rubikone smo prešli, neke granice smo pomerili, ali smo još daleko od one situacije koju bi jedna zemlja koja pretenduje da bude demokratska trebalo da ima. Videli ste i čuli i sami koliko nasilja nad novinarima, koliko nerazumevanja novinarskog posla, koliko nastojanja političara da sprovedu svoje ciljeve mimo onoga što javnost odobrava i želi. Tako da novinarski posao u ovom trenutku u Srbiji sigurno nije lak, ali to ne znači da moramo da se predamo i da se prepustimo.